I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Evo nas danas u gustoj magli na Bosutu, ko na Bajeru onaj dan, da. Dakle, danas smo tu ja, David i Mario. Doći još Mario Bratić. Pecamo na dubinke, na crva. David ima nešto hrane, stići nam još hrane. Tako da, eto, vodostaj je još uvijek onakav kao što ste vidjeli u prošloj epizodi. Znači, spušten je za više od pola metra. Za metar sigurno. Tako nešto. Po glavi. Tako da, eto. I stalno se spušta. Tu Mario peca, ja u sredini, David tamo. Ja moram svoje štapove narediti. Pošto nisam na dubinac pecao mjeseci po dana. Tako da, eto, vidimo se. Pozdrav. Ljudi, sam vuče ribu, znači izgleda je šaran. Šalim se, izgleda je trava. Jer se uopće ne bori. Ne, bori. Ajde, vuci to. Ima i travi, vjerovatno. Manjić i trava. Koliko ima? Zato mi je udara na drugi štap. Eto, to je to, da vidimo šta će uvatit na drugi štap. A manji će sad u zoru kad nemamo hrane, pa udaraj. Da. Stigne hrana, ovdje će poći pesat babuška. Da. Ja ima sad bude nešto. Ljudi, evo je prva babuška. Babuška ko moj kaži prst. E, upravo si imao udarac. Opa, moram je vratiti u vodu. Imam ribu. Samo da vidim kako ću uvati da motam. I trava mu. Bacaj ga iz. Pusti ga u vodu. Stavljaki tu. A mi stavimo ako još neš doće. Evo, David ima babušku. Dobra. Lijepa babuška. Dobra. Najljepše. Uspio ju je dignit na prsa. Evo ga, nju ćemo odmah puštat. Ili ćemo na kraju. Odmah ćemo ju. Ma da, odmah jer moramo miješati hranu. Da. Evo. Lijepa, baš je sašila, fino. Možda sad i kreni pecat. Imaš ti tu hranu. Čekaj. To su manjići. Eto ga. Evo je stigla još jedna babuška na feeder. Znači, uvijek bolje radi na ove, ovo nije kockasta, znači mogao sam je zgazio nogom, ali bolje uvijek radi nego metom. Znači, evo, ja sam sad imao udarac, znači baš mi je opalilo po štapu. 60 grama, znači previše je jaka, ali za Savu doslovno, ali eto, dobro radi, majke ti, tresne mi, upovučujem fino. Znači, evo, babuška radi bez hrane, kako će te biti sa hranom? Vidit ćemo. Možda ni neće. Eto. Ne, pusti, nije ova velika, šta će čuvati? Pusti je, da. A nije velika. Eto, javimo se. Evo, David ima još, opet još jednu babušku. Sve je iste, da. Da, sve su iste. Dobro, ovo je najmanje. To je sad ovako pred zimu, buju tako te neke malo veće, naspram ovih na ljeto. Evo, eto. Da. Evo jedna babuška. Znači, imao sam još dve prije, ali je sve zaboravio snimati. Eto, to je to. Idemo dalje. Bolje peca kad je došlo. Hoću je držat onako ili još veću? Ma još veću, šta ti je? Stari će, da, još veću.
Evo je. Stigla. Znaš da školski kolega ti jedna deverika. Kolega. Puštaj mi odmah.